Dobro večer, dobrodošli. Pratite novo izdanje emisije Između redova. Generalni urbanistički plan je tema večerašnje emisije. Da li, poštovani gledalci, znate konkretno šta predstavlja ovaj strateški dokument i šta se zapravo njime predviđa? Ova tema je veoma, veoma značajna, a nekako mi se čini da mali procenat ljudi shvata značaj ovog strateškog dokumenta. Stoga je večerašnja gošća Tanja Obradović, glavna gradska urbanistkinja. Dobro večer, dobrodošli. Hvala što ste ovdje. Dobro večer, hvala na pozivu. Kakva je vaša percepcija? Da li običan čovjek zna šta znači GUP? U pravom smislu te reči. Da, ne, ver. Ne bih rekla da zna. Uglavnom, ljudi sve planske dokumente, bilo da je to prostorni, generalni, urbanistički plan ili plan generalne regulacije, posmatraju na isti, da kažemo, način. To se vidi i po nekim primjedbama, sugestijama koje smo dobijali. Smatraju da se to tiče ličnih parcela, a ne strateškog dokumenta, ali to je tek način da se kroz ovaj proces koji smo mi sada pokrenuli nekako i svi zajedno naučimo, odnosno šta je to generalni urbanistički plan, šta je plan, koliko je važan, šta on u stvari podrazumeva, šta znači sugestija na generalni urbanistički plan, koja vrsta sugestije treba dati, da li je ona opšteg tipa, javnog ili pojedinačnog interesa. Šta nam govori ovaj odnos? 77 sugestija je pristiglo, od tih 77, 40 sugestija se odnosilo na privatne parcele. Da, upravo je to pokazatelj da građani taj planski dokument posmatraju kao ne strateški, nego onaj koji se odnosi na pojedinačne parcele. Ali to ne smatram... Ali građani imaju problem sa privatnim parcelama. Žela bih i o tome da govorimo. Imajući u vidu da imamo na određenim lokacijama parcele koje još uvek nenamenski stoje, ljudi ne znaju šta da urade sa tim. Je li tako? A možda bi prodali. Tako je. Veliki broj primjedbi je bilo i pre pokretanja inicijative o samoj izradi novog generalnog urbanističkog plana. Jedan od razloga je i to za pokretanje inicijative, što postoje lokacije koje su godinama na istom mestu sa nekom vrstom namene koja nije realizovana. Niko od nas nije... Ja sam imala sugestije da se to promeni kroz plan generalne regulacije, kroz neke druge izmene. To nije moguće. To se mora posmatrati kroz generalni urbanistički plan i taj plan svih javnih namena. Tako da, zbog toga jedan od razloga je i taj. To je preispitivanje. Niko ovde ne kaže da će to biti ukinuto, ali treba posmatrati realnije stvari. Ukoliko to je zaista potreba, grad treba u narednom periodu, nakon usvajanja planskog dokumenta, zaista i da to eksproprije i ide u realizaciju tih površina. Kada bi trebalo da običnom čoveku objasnite šta predstavlja zapravo GUP, na kojim primjerima biste to objasnili? Šta će konkretno GUP-om biti određeno? Znate kako, generalno... Kada kažete razvoj grada Niša, to je širok pojam. Širok pojam, tako je. Generalno urbanistički plan je pre svega, ja bih rekla, namenjen više institucijama, a ne mogu da kažem, a ne građanima. Građani svakako treba da se uključe, ali oni koji treba apsolutno da budu uključeni su institucije, koje treba sve zajedno da kada se taj plan donese, znaju svako iz svog sektora šta je u stvari planirano tim generalnim urbanističkim planom. I koje su im obaveze, tako je, i šta će naredno u svojim sektorima raditi. Ukoliko, ne znam, uprava za društvene delatnosti koja prati, recimo, mrežu vrtića ili mrežu škola, da podatke o statistiku u toku izrade generalnog urbanističkog plana, da li ovakva potreba ili je ova potreba ili nije potreba za, recimo, školama, konkretno pričam. I kada mi na osnovu tih stvari, na osnovu projekcija se odluči, recimo, da neke lokacije idu, onda je zaista i bitno da nakon toga svako u svom sektoru gleda da se te namene i realizuju kroz dalju i plansku, ali i... I vi sada kada pominjete vrtiće, prva asocijacija je na naselje Pantelej, imajući u vidu da tamo zaista imamo veliki broj stanovnika i mali broj vrtića. Ali o tome ćemo nešto kasnije. Ako kažemo da je glavni problem u Nišu sve veća gužva u saobraćaju sa jedne strane i sa druge strane veliki urbanistički haos. To praktično znači da na svakom koraku niču zgrade, stambene jedinice i na mestima gdje im nije mesto. Je li tako? Da li će GUP koji će biti donet
u narednih nekoliko godina to sprečiti i da li ćemo mi upravo ovim strateškim dokumentom definisati gde mogu zgrade da se grade, a gde ne mogu i ne smeju? To je jedan od glavnih razloga, jer sadašnji važeći generalni urbanistički plan je napravio takvu raspodelu da je, recimo, u centralnoj gradskoj zoni moguće u svim, da li u porodičnim ili ne, naseljima i van, da kažemo, i u Pantaleju se to dešava, i u Palilu, na svim lokacijama, gde se nije davala namena u skladu sa karakterom tog postojećeg stanja, već se određivala po određenim karakteristikama, po gustini stanovanja, određivale su se B1, 2, B1, 6 zona itd. Što je uslovilo da iako je ta B1, recimo 3 zona, po nekim karakteristikama više ide ka niskoj, to je spratnosti i ovo, uvek je moglo da se recimo spoje dve parcele, iako niske spratnosti, da tu se desi više porodične zgrade. Dve parcele koje površine, kažete gledocima, kako sada... Pa sada je, znate kako, uglavnom je, nema tu, čak se vremenom i brisala ta granica od 600 metara kvadratnih je u jednom trenutku bila ta neka minimalna. To je minimum, je li tako? Tako je bilo ranije, međutim, evo, recimo u planu generalne regulacije medijana imate i na 400-450, zavisno. Znači, ono hoću da kažem, da se vratim na suštinu zašto je generalni urbanistički plan odluka da se donese odluka o izradi novog generalnog urbanističkog plana i da se proces koji se sada radi, radi po prvi put u gradu. U redu, vratit ćemo se na to, ali mislim da je ovo takođe, nećete mi zameriti, veoma važno pitanje. Zbog čega? Zbog toga što ako uzmemo u obzir recimo uži centar grada, valjda ta arhitektura koja je tu decenijama, je li tako, treba da se zaštiti i valjda u budućnosti ne bi trebalo dozvoliti da se tu u epicentru grade više spratnice. Slažem se. Nije logično, zar nije tako? Slažem se, ali znate kako, ako vi planski dokument bazirate na postojećem stanju, to možete i da dođete do tog odgovora i do te, da kažemo, realizacije takvog planiranja. Sadašnji planski dokumenti nisu toliko, da kažemo, povezani sa postojećim stanjem. To je ono što sada menjamo. A zbog čega? Evo, vi ste sad došli na ovu funkciju. Ovi prethodi koji su radili, te generalni urbanistički plan, zbog čega to nisu uzeli u obzir? I zbog čega nisu rekli, evo ovako, ovde neće biti dozvoljeno, a recimo ka periferiji može da se gradi? Ja stvarno ne bih znala da odgovorim na to pitanje koji je razlog zašto je to rađeno. Jedna teorija može biti zato što se gledalo, odnosno volelo da Niš postane, da se razvije, da kažemo, i da se odjednom planira taj neki novi, ne mogu da kažem novi Niš, ali nova transformacija svega toga. Ali znate, od plana do realizacije ima mnogo veliki vremenski period i to naravno da treba i sukcesivno i da bi bilo realno mora da bude u skladu sa postojećim stanjem. Ali Tanja, imamo recimo bulevar Nemanjića, je li tako? Da. Te stambene jedinice su sagrađene ne znam pre koliko, ali jako, jako davno. I tu se poštovao nekakav red. Pa kad pogledate one stambene jedinice sa desne strane, sve su u nizu jednake. Ali to je sasvim drugo tako vreme. Jeste. Dobro. Ali hoću da kažem da se tada ipak bolje planiralo, očigodno. Ne, to su dve različite stvari. Tada je bila svojina. Tada nije bilo privatnog vlasništva, bilo je državno. I znate kako, kada neko donese plan, on već vidi zgradu u implementaciji. I taj neko koji je urbanista tada bio, on je mogao da vidi već zgradu na terenu i kako će ona izgledati, koja će pozicija biti, gde će biti vrtić, gde će biti zelenilo i sve to ide dalje u realizaciju. Malta ne je to projekat, a ne plan. Zato što je sve to bilo sagledavano kao, da kažemo, jedinstvena celina vlasničke strukture. Sada to nije moguće. Parcele su vlasničke strukture privatne, uglavnom. I sada kada vidite zašto je nastao recimo Somborski, o kome pričamo stalno, vrlo često, zato što je, ne mogu da kažem preko noći, to je bilo poljoprivredno zemljište. Kada se donese planski dokument i planira, ono postaje građevinsko zemljište. Te parcele tamo po svojom obliku, po svojoj veličini uopšte nisu građevinske parcele na način koji bi uslovio da to ima jedinstvenu celinu. I vrlo je to teško uraditi. Koji bi uredio. Nego se to dalje
radi na taj način. Kako su investitori kupovali, oni su tako. Jednom treba 600, drugom treba 550. Jedan bi zgradu ovako da okrene, drugi bi ovako. Jedan bi da se zida 5 spratova, drugi bi 7. To je organizacija izgradnje po položaju, ja bih rekla, poljoprivredne parcele. Čak to nije ni građevinske, to je bila ranije poljoprivredna, koja je, kažem, prestala. I naravno da nije moguće očekivati red ili očekivati takav urbanizam kao što kažete na bulevaru. Jer tu treba napraviti prvo osnov za tako nešto. Izmenom sada, recimo, trenutno plana generalne regulacije Pantelej, mi smo zonu koja je baš od tog naselja o kome pričamo, pa sve do autoputa i tamo do uključenja od autoputa, ceo taj neizgrađeni deo, u skladu sa generalnim urbanističkim planom izmenjenim, definisali kao zonu mešovite namene sa potencijalno visokim objektima u smislu da li će oni biti više ili ne, ali sa implementacijom, odnosno sprovođenjem kroz postupak urbane komasacije. To znači da će sve parcele morati da se ujedine i da se nikome se ne oduzima zemljište, ali se zemljište vraća u pravilnom obliku, u smanjenom kapacitetu. To postoji po zakonu, je urbana komasacija u javnom interesu. To piše u zakonu o planiranju i izgradnji. To je naš pokušaj da na tom delu učinimo drugačiju sliku. Da li ćemo uspeti, to je veoma složen postupak, uključenje i imovine i veoma, kako da kažemo, ne dugotrojan, ali i jeste sa neke strane, zavisno koliko kapaciteta imamo, ali to jeste pokušaj da na tom delu bude uređenije i lepše. Dobro. A kada je u pitanju, znači, širi centar grada i tako, da li će da se vodi računa da postoje prosto neki kvartovi koji će biti namenjeni za stambene jedinice, a pojedini kvartovi gde će biti isključivo kuće? Tako je, to je ideja. To je slučaj u drugim gradovima. Tako je, ideja. U Srbiji nije to toliko slučaj. Nažalost, gledala sam i druge planske dokumente širom Srbije. Veoma se tu dala fleksibilnost, kako da kažem, da bi se pojačala izgradnja, da bi se unapredio taj postupak, kako da kažemo, i dobijanje građevinskih dozvola i same izgradnje. Ubrzao. I da bi se došlo što više do kvadrata, jer su oni potrebni. Da se razumemo, mislim, to ništa nije, to je potreba. Potreba i gradova, i grada, i građana na kraju krajeva, jer niko ne bi ni zidao te zgrade da ih ne prodaje stanom. Mislim, to je i logično. Ali je ono što treba da se desi u narednom periodu upravo ovo što ste rekli. Ali to neće biti. Neki su pitali od investitora, pa kako vi to planirate da smanjujete, gde je bilo sada da smanjujete. Neće se to niti desiti preko noći, niti će se to desiti nerealnim tokom. To će se desiti jednim procesom koji će biti otvoren, transparentan, u kome će biti uključeni i građani, i investitori, i institucije. Tako da će svi sa svoje strane obrazlagati zašto smatraju da tu treba da se zadrži, recimo, nešto što je prethodnim planom bilo ili ne treba. A urbanisti imaju zadatak iz Zavoda za urbanizam da na osnovu postojećeg stanja daju određenu ocenu, odnosno taj početni dokument za rani javni uvid, gde će staviti u odnosu na karakter naselja. Znači, predlog u odnosu na karakter naselja. Dobro. Pa da li je u tom nekom segmentu bilo predloga, sugestija sada, konkretno u oficirskom domu, kada ste imali javnu raspravu? Bilo je. Čak smo imali jedan, da kažemo, sugestiju, govor od strane profesorice sa Građevinsko-arhitektonskog fakulteta, koja je predložila takođe da gde je i ta kontaktna zona sa porodičnog, jer postoji blokovi gde je, recimo, i porodično i više porodično, da ta kontaktna zona, recimo, bude razdvojena ili nekom tampon zonom ili kako god, odnosno da se vodi računa o tim odnosima različitih vidova stanovanja, kako ne bi napravili konflikte koji se sada dešavaju u prostoru. Jasno. Još jedan veliki problem u Nišu su sve veće saobraćajne gužve. Kako vi vidite Niš, recimo, za 10-15 godina? Dobro znate da sada, recimo, posle 15-16 sati, kada krenete automobilom, vaša vožnja kroz centar grada se svodi na kreni-stani, kreni-stani. Da. Je li tako?
opet jedan od glavnih razloga, to je možda trebalo pomenuti na početku, razloge zbog kojih je, to sam ja i na javnoj raspravi se rekla, koji su razlozi za pokretanje inicijative. Jedan od razloga je, osim tih primjedbi koje su dolazile, jedan razlog je to što je u međuvremenu došlo do promjene zakona, zatim izrade nekih dokumenata koji su značajni za planiranje, kao što je plan razvoja grada Niša, ali i recimo trenutno izrada plana održive urbane mobilnosti koji se radi za grad Niš, koji je veoma važan plan i koji će baš u saobraćajnom delu dati transportni model, to se tako zove. Znači, imaju rok 15 meseci, taj rok je već počeo. I idealno je to što mi zajedno, odnosno paralelno, možemo da radimo i generalni urbanistički plan i da se radi ta vrsta planiranja. I to se zovu scenariji, određeni scenariji koje rade se u planu, koji oni daju, onda kažu ukoliko, ne znam, smanjite profil ove ulice, nastaće ovo. Ukoliko uvedete ovu ulicu, nastaće ovakav saobraćaj. To nije rađeno do sada. Opet kažem, rađene su određene studije u prethodnom periodu koje su implementirane u važeći generalni urbanistički plan. Odmah da kažem, nije to da je i važeći generalni urbanistički plan rađen, da ne kažem, na pamet. Dosta je toga planirano, dosta toga nije izvedeno, što je također stvorilo problem nekih saobraćajnica koje su značajne. Onda ovo izmeštanje železnice, pa do koridora i tako dalje. Ali ono što sada očekujemo od tog plana su konkretne rešenja. Konkretne rešenja, jasno, ali kakva je vaša vizija? Evo sad svi oni koji žive ovdje u Nišu, oni dobro znaju. Recimo, Dušanova ulica je stvarno prebukirana. I tokom prepodnevnih sati i tokom popodnevnih sati. Kako vidite tu rešenje? Nikola Pašića također reče o jednosmernim ulicama. Šta bi bilo rešenje, vaša vizija, vaše rešenje? Pa znate kako, vi mene pitate direktno, da, ali to moraju i građani. Dobro, struka će reći vaše kolege, ali recimo da se vi pitate šta biste vi uradili. Ja bi broj jedan pojačala javni prevoz i uveli razne vidove drugih prevoza i omogućili što manje korišćenje automobila. To je intencija svih gradova, pa i naš grad treba da se priključi tome. Time smanjujemo i zagađenje, time radimo, a to nije nerealni scenario, samo treba ga implementirati. A to da, znate kako, neki su davali predloge da se u planovima stavi jedan stan, dva parking mjesta, što je direktno suprotno onome što ceo svet radi. Ne, ceo svet ukida parking mjesta. Znači, ukida i one... Oni koji su, da kažem, koristili, smanjuju broj parking mjesta kako bi ljude naterali da koriste javni prevoz i da forsiraju korištenje javnog. Razumem, ali vi dobro znate, u Srbiji sada svaka porodica ima minimum dva automobila. I suprug i supruga imaju po jedan automobil. Još ako i dece imaju više od 18 godina. Pa da, ali šta je tu rešenje? Mislite da širimo beskonačno ulice i pravimo bulevare kao u Americi, da je to rešenje? Ne verujem. Ja ne bih se, ako mene ne lično pitate... Da, ne. Mislim da to nije rešenje. Mislim da treba da idemo gde i čitav svet ide. I polako, to nije lako. I naravno da je to sada nekome i nezamislivo. Ali mislim da samo dobrim planiranjem možemo i kasnije implementacijom tih planova možemo doći do tih rešenja. Pravimo pauzu, gledamo reklame pa ćemo nastaviti. Reklame. Dobrodošli nazad, pratite emisiju Između redova. Gošća Belimi televizije Tanja Obradović, glavni gradski urbanista. Govorimo o generalnom urbanističkom planu. I pre nego što nastavimo razgovor, da uključimo gledalca koji se trenutno nalazi na telefonskoj liniji. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Izvolite. Pozdrav vama i vašoj gošći, naravno kao i uvijek. Hvala. I pitanje za vašu gošću, naime, činjenica je da se sva izlaganja ovdje večeras na vašoj emisiji i inače u medijama svode na teoriju. Svode se na teoriju u smislu gradiva iz udžbenika kako treba raditi. Činjenica je da je vaša gošća nasledila izvesne urbanističke prostorne planove i da ih ne može preko noći sasteći i kaže put biti više nevažni, sada ćemo ovako. Ali kako stati put na
dosadašnjim urađenim planovima s namenom zemljišta i ostalo. To pitanje postavljenih razloga je grad sve više gubi, čini se to dugoročni proces. Ako se pogleda uže gradsko jezgro, ulice Čirila Metodija, Cvičeva, Milenkijeva, Jovana Skelića, ne da je tu zagušenje saobraćaja, te ulice se nikada više ne mogu proširiti iz gradnja sa više stambenih zgrada, više porodičnih zgrada, na uštrb nekadašnjih izolnih stambenih objekata. Ne treba, kažem, ne može se preko noći ali, završiti do sadašnja neko viđenje grada, stručno viđenje grada urbanista, ali kada će se krenuti i preseći, bukvalno ne može više tako. U užem ne treba se zaboraviti da u užem gradskom jezgru ne mogu biti više spravnice. Grad gubi svoj identitet i karakter. Ako investitor želi da kupi parcelu sa starogradskom porodičnom kućom, on bi trebao da zadrži tu kuću, da je proda, da je rekonstruiše, ali u gabaritima koji je zateko. Tako. Jer to su mnogo brojna vredna zdanja iz perioda moderne arhitekture, pre Drugog svetskog rata, pa do nekoli do 60. godina. Znači, pitanje je dokle više teorija. Jasno. Hvala puno na večerašnjem uključenju. Razumeli smo sve što ste htjeli da nam kažete. Evo da damo priliku Tanji da odgovori. Hvala. Ja apsolutno razumem da ne postoji, kako da kažemo, poverenje u smislu i čekanje toga da se konačno nešto promeni, jer su to dugoročni procesi. Sam građanin je u tom smislu rekao da je svestan da je ovo sada trenutno što se dešava, u stvari sprovođenje nekih planova koji su sada niste važeći. Niste vi doneli te odluke, već neko drugi. Tako je, koji su iz prethodnog perioda. Teorija je prekinuta, ovo je realnost. Mi smo javnu raspravu uradili. Idemo dalje ka donošenju odluke o izradi generalnog urbanističkog plana i u narednih godinu dana ćemo paralelno odmah plan je da kada se na ranom javnom uvidu objavi generalni urbanistički plan, što očekujemo tamo na proleće, recimo mart, april, maj, ja zaista sad ne znam i to zavisi od raznih drugih faktora, ali to je neka dinamika, gledat ćemo da u tom momentu podelimo prostor. Mi sad već imamo, Zavod je uradio predlog, umjesto dosadašnjih 17 planova generalne regulacije, da bude 8 planova generalne regulacije, da pojednostavimo i da nakon te podele pokrenem inicijativu za izradu planova generalne regulacije na čitavom području generalnog urbanističkog plana. Šta to realno znači? Znači da donošenjem odluke o izradu planova generalne regulacije tek tada možemo da kažemo da ne određena možda zabrane, ograničenja u tom prostoru do donošenja tih planova generalne regulacije. Mi smo, ja sam lično razmišljala da prilikom donošenja ove odluke o izradi generalnog urbanističkog plana takve stvari definišemo. Međutim, zakon nam ne ide tu na ruku jer je to strateški dokument. Ne bi smeli da određene stvari i nešto što je rađeno uradimo. Zakonska regulativa je tu određena za plan detaljne regulacije, ali ćemo pokušati da kroz plan generalne regulacije. Ono što je bitno da kažem, to što pričamo, to sad radimo. Zašto je to teško? Da je lako, ja bi to uradila još pre 2 godine kad sam došla, jer to je moja ideja od kad sam došla. Također sam smatrala da nije bilo potrebno, odnosno da je možda mogla situacija da se popravi tako što radimo planove detaljne regulacije. To sam i govorila nekoliko puta i u vašoj emisiji i u drugim emisijama. Međutim, toliko su bile primjedbe iz raznih delova grada, i iz Niške banje, i iz Pantela, i iz Palilu i tako dalje, da je to bilo nemoguće odrediti zone i šta je hitnije, šta nije hitno. To je kao kada, da ne kažem, da gasite vatru. I onda je zbog toga nakon rađeno da se radi od početka, od novog generalnog urbanističkog plana, planova generalne regulacije. Šta je krajnji cilj? Krajnji cilj je pojednostavljenje. Trenutna situacija sa planskim dokumentima jeste da
dosta podataka, dosta pravila, neujednačenost, neblokovska, znači nemate u jednom bloku definisano to može, ovo je zabranjeno, nego imate jedan miks, može i više porodično i porodično i tako dalje. Znači sve zavisi, da. Znači različiti su planovi detaljne regulacije. Planovi generalne regulacije, također bilo je primetbi, znate u Panteleju piše da je za istu stvar za porodičnu kuću te i te širine, ta i to udaljenje od parcele, a za recimo, ne znam, palilu to i to. Znate, tu treba... Znači nisu isti kriterijumi? Nisu, zato što je rađeno i u drugačijem vremenskom periodu, verovatno je drugačije obraćanje. Već mi smo sada, to je bitno, vrlo bitno da se vratimo na sam početak, da građani znaju da je ovo proces koji je počeo i neprekidno će biti narednih godinu i po dana minimum. Da pravila važe za sve. Da pravila važe za sve i da mogu da se uključe. Da budu ista zapravo, da budu ista. To je najvažnije. Halo, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Želim da pozdravim ideju gospođe arhitektice. Ali samo želim da skrenem jednu pažnju. Svojevremeno sam sa gospodinom Janjićem, koji je bio glavni arhitekta grada Niša, razgovarao. Imao je čovjek mnogo ideja, bio je vrlo stručan, ali sve je to palo u vodu. Ja sada samo želim da skrenem pažnju da politika mora podržati ove vaše ideje, draga gospođo. A znate da ćete se najpre susresti sa političarima i sa njima imati najveće probleme, jer oni su ti koji favorizuju sutra one koji grade nedozvoljeno, koji grade po svom nahođenju, koji trče za novcem. Ja to želim da vam skrenem pažnju. Budite hrabri i napravite tim koji će se suprotstaviti političarima. Toliko od mene za večeras. Hvala lepo, hvala na večerašnjem uključenju. Idemo na naredno uključenje pa ćete prokomentarisati. Dobro veče. Hvala, dobro veče. Izvolite. Pozdravljam naravno vas i vašu gošću i hteo bih da postavim dva pitanja konkretno. Sinoć sam imao gosta mog dragog cimera koji je studirao sa mnom iz Požarevca i ja sam ga proveo kroz Niš da mu se pohvalim sa stvarima koje su napravljene i kako predivno izgledaju. A onda sam se ja razočarao i pritajano mu objasnio. Ne radi fontana, ne radi most, oficirski dom se ruši, pušeracije su gde god običan čovjek prošeta i vidi, ne znajući ništa, nekada su majstori radili sa viskom, radili sa libelom i oblom i nekim mostarom. Da li danas to postoji u građevinarstvu i u tom generalnom urbanističkom planu? To je toliko. Ko je odgovoran, pitam vašu gošću. Hvala, hvala na uključenju, hvala. Da li imamo narednog gadoca? Halo, dobro večer, izvolite. Hoću da se uključim u program. Uključili smo vas, izvolite. Hvala. Izvolite. Hvala lepo. Slušamo vas. Interesuje me samo jedno, ovo izmeštanje pruge. Dobro. Da li će da bude to uskoro, da li je početak radova počelo da... Hoću da mi gospođa Tanja kaže nešto bliže. Svako ko pitaš, oni sve ćute. Meni je kuća udaljena samo 2,5 metra od pruge. U redu, hvala lepo, hvala. Halo, dobro veče. Ne. Idemo na odgovore. Da, hoćemo od početka. Prvo, zahvaljujem se što je prepoznata ideja o ovome i koliko je ovo važno. Što se tiče podrške politike, za sada je tu stanje apsolutno stabilno. Na javnoj raspravi, kao što su i građani mogli da vide, bila je i gradonačelnica grada gde smo zajedno predstavili nacrt odluke i hrabro idemo ka ideji da se radi na ovakav način. Što se tiče druge fontana, to je, odmah da kažem, to nije tema za generalni urbanistički plan. To su službe koje se bave održavanjem... Direkcija za izgradnju grada, je li da? Ko kontroliše kvalitet izvedenih radova? To se kao tema nameće. Pa, uglavnom, ako se radi o javnom, uglavnom je to direkcija za izgradnju, ali zaista treba proveriti u svakom slučaju pojedinačno. Dobro, nije pitanje za vas, ali možda je pitanje da li, recimo, fontana treba da bude pored reke? Mnogi kažu...
Pa nije, da, nije tu mesto. Nije tu mesto, možda, da, možda, ali znate kako, lično sam prošla i lično idem tamo i to je uvek puno naroda i ne vidim, tu nema nekih pravila, znate, da li jeste ili nije. Ali mogu da kažem sa drugim... Ali zamislite da je recimo u parku Čair, na primjer, takva fontana u parku Čair, zar tebi bi bilo lepše? Lepo bi bilo, lepše možda, ali ono što kažem, zašto je možda neko stavio tu fontanu, zato što mi reku ne vidimo. U prethodnim periodu mi reku nismo koristili kao potencijal, mi smo koristili kao odbranu od poplave. Tako je projektovan i nasip sa svim bedemima. Znači, u GUP-u se vodilo računa da ne dođe do poplava. Na to hoćete da u prethodnim periodima reka čak nije bila ni nešto što se komentarisalo kroz planske dokumente, kao neki razvojni potencijal. Turistički kao nešto, potencijal, tako da. Je. Ono što je opet novina i što hoću da istaknem, da novim planskim dokumentom mi smo ove podele, što sam malo pre rekla, na 8 planova generalne regulacije. Jedan plan generalne regulacije će biti samo obuhvatiti Nišavu i tretirati područje reke Nišave sa njenom okolinom kao značajni potencijal, ne samo u smislu aspekta odbrane, ne naprotiv, nego i sa aspekta kako je koristiti i kako to građanima, kako spustiti, što bi se ona izraz rekao, građane i spustiti grad na reku i kako građane pozvati da koriste taj potencijal koji je u srcu. Da, izmeštanje železničke pruge iz centra Niša. Izmeštanje, mi taj projekat pratimo kao neko ko treba da da podršku sa lokalnog nivoa, u smislu kada se taj projekat krene da se radi, postoji neke saobraćajnice koje treba da se izvedu onog momenta kada se krene taj projekat. Ono što rokovi početka su odlagani, ne zavise od nas, zavise od Republike, od republičkog nivoa, ali ono što mi imamo informaciju da je uskoro, da li će to biti znači nakon zime, neki taj rok se pominje. Ministar je rekao navodno u martu mesecu da počinje izgradnja železničke obilaznice. Šta želite da kažete našoj gledateljki? Onog trenutka kada bude bila izgrađena železnička obilaznica, onda možemo govoriti o izmeštanju ove pruge, odnosno šta ćemo sa tim delom grada. Jedan od ključnih stvari kod izrade plana održive urbane mobilnosti koja sam pomenula je predlozi šta će biti na koridoru koji će ostati. Da li će tu biti neki lakišinski prevoz, javni prevoz, da li će to biti neka vrsta biciklističkih staza i sve. To će upravo i kroz taj proces, i tu pozivam građane da učestvuju, jer će biti razni upitnici u narednom periodu vezani za to, gde će se i kroz taj plan to sagledavati. Dobro, halo, dobroveče. Dušice, želim vam dobroveče. Dobroveče. Poslednji put kad je gostovala gospođa Tanja, glavni gradski urbanist, ima nas koji ne zaboravim, sad ponovo govori, neću da kažem nešto drugo, nije istine. Lepo, pažljivo sam slušao, gledao, baš sam za redovni gledalac i slušalac. Rekla je, sve zgrade, ja sam došla, zatekla sam takvo stanje, dozvole su dobijene tako, radilo se ovako, tako i tako, to sad menjamo, trudimo se. Celu emisiju vašu pratim sad, trudimo se, u perspektivi planiramo to, u budućnosti planiramo to, uvešćemo temelje, sve će biti i sve je to na dugom štapu. Gospođa Tanja, prolazim svakodnevno s mosta gde je Nisova pumpa od Delte prema Jagodin Malo. Jedna zgrada se zida na uglu, investitor čovek je kupio, radi, dobio dozvolu, tu nema ništa sporno. Sledeća je ona parcela gde su pronađeni oni grobovi. Kako vi mislite, u taksije da sada oni zelenilo o kome ste vi pričali, jer su do zgrade napravljene, znači do oboda trotoara, višnjaka, znači to su gabariti krajnji, gde da ih rasade, na krov gore, na zadnju ploču ili će u taksije okolo? Toliko o doslednosti, toliko o onome što ste pričali u poslednjoj emisiji gde ste govorili. A o planovima, dušice, tim novinama, pa ovo nije Šangaj da ne možete podeliti na zone. Ovo je grad od 240.000, koliko je po popis zadnji stanovnika. Šangaj je problem, gospođe, organizovati, podeliti na zone, a ovo što sad i dalje nam se nastavlja da se radi, što investitorima možete kažeti, izvolite da se grad širi, grad se gradi, ali se ne širi, nažalost.
pa kad ponovo zablokiramo kanalizacione mreže, pa vodovod nedovoljno pritisak imamo, jer je to predviđeno za jednu WC šolju, a ne za osam, kao što ta zgrada će sutra prodati stanak. Toliko od mene za večera, dušite, čujemo se sutra. Prijatno. Hvala, prijatno. Evo ovako bih odgovorila. Zahvaljujem se gledatelju što je ukazao na ovo. Da, naš redovni gledalac koji da, se da, i što je redovan gledalac. To je, zahvaljujem se i na ovom komentaru. Ali ono što očigledno se malo razume ili kako da kažemo ne razume, koliko je složeno pokrenuti ovaj proces i od nečega što je doneto i radi se po generalnom urbanističkom planu, čak imamo i sugestije, to jest kritike, zašto ovaj generalni urbanistički plan pokrećemo sada, a njegov horizont planiranja je do 2025. Zašto ne čekamo još dve godine? To je kritika upućena meni. Ja sam, da bi odbranila sve to, navela sve ovo što sam i ovde govorila i još više od toga na javnoj raspravi. Da bi odbranila ovo, i to apsolutno ne smatram nedoslednošću i apsolutno ne smatram da nije u istom pravcu. Da je dinamika drugačija, jeste drugačija. Da je trebalo brže, ja sam ta koja sam želela da ovo što sada radimo bude u decembru prošle godine. Nažalost, neki se rokovi, da kažemo, odlažu, ne zato što je ja, da zavisi od mene, to bi bilo istog dana, istog roka kada sam i po mojoj dinamici planirala, ali to zavisi od mnogo šire slike. Broj jedan, tu su mi, hoću da kažem da miše inicijativu koju sam ja pokrenula za izradu generalnog urbanističkog plana je puštena 22. marta. Zašto od 22. marta sada odluka? Ja sam očekivala takvo pitanje, recimo, na javnoj raspravi. Nikoga nije upućeno. Imali smo upućenu sugestiju da je moja inicijativa nestručno napisana, da se poziva na prostorni plan koji ne važi. Recimo, takve su neke sugestije bile, što nije tačno. Prostorni plan grada Niša važi i važit će sve dok ne donesemo novi. Ali hoću da kažem da od tada, od marta meseca do sada, Zavod za urbanizam zajedno sa mnom pravi tim koji će ovu novu, da ne kažemo, i pod ovo sve što sam pričala, da spremno dočeka, ne da donosemo odluku pa da ne budemo spremni. Ne, nego da dinamiku koju donesemo i odluku koju donesemo pratimo u tom roku. Ali se slažete sa ovim urbanističkim haosom? Apsolutno. Ovo što je naveo naš gledalac, apsolutno je u pravu, postojeća infrastruktura ne može da primi. Je li tako? To da je prihvati nove stambene jedinice, nove tako stanare u određenim ono kvartovima. Ono što se ja opet vraćam na proces i na ono što smo na početku, šta smo mi kao inovativno uradili. Znači, mi smo za tih 6 meseci sve ovo što sam rekla, podela na 8 planova generalne regulacije, podela na celine, imamo mi već to pripremljeno, podelu na celine. Rade se analize postojećih stanja trenutno. Znači, radi se. Mi ne moramo da čekamo donošenje odluke da bi rekli start, sada radite. Ne. Održali smo preko 33 sastanka i to ovakvog tipa. Zavod za urbanizam zajedno sa mnom u relaciji kako da radimo i utvrdimo metodologiju. Yes. Drugi deo sastanka je bio organizovan sa svim imaocima javnih ovlašćenja. Preko 24 institucije su sastanak održale zajedno sa zavodom. Koje su to institucije? Vodovod. To je sva preduzeća i sve uprave. Zašto? Zašto? Ovo što ste sada rekli je ključno. Jer kada krene da se radi neki plan, vi onda imate tačno utvrđenu zakonsku proceduru. Uprava za građevinarstvo šalje dopis tim institucijama da daju uslove. Imaju rok za uslove 15 dana. Ako ne daju uslove, smatra se da nemaju posebne uslove. Da li su ti uslovi kvalitetni ili nisu? Šta su oni kao uslove dali kroz plan? Da. Ne. Mi njima sada obezbeđujemo kontinuirani proces. Ja. Samo da uključimo gledaoca kako ne bi čekao na liniji. Halo, dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, izvolite. Nadam se da se svi slažete da je Vinik Niško buduće dedine. Dobro. A ako je već tako, zašto se pruga iz mesta sa ove strane Vinika, a ne sa druge strane Vinika, i zašto bi građani za 10-15 godina ponovo morali da vode rat da se pruga
pruga ne, da pruga ne prolazi ponovo kroz jednu gradsko jezgro. Znači, ovo izmeštanje pruge iz centra grada na trenutno periferiju grada je potpuno neadekvatno. Jasno, da. Hvala vam. Hvala. Odgovorit će Tanja na vaše pitanje. Da uključimo još jednog gledalca i onda završavamo. Ovu temu sam ja radila pre mjesec dana i ponovo se otvorilo to pitanje zbog čega trasa ide baš na toj deonici. Halo, dobroveče. Halo, Dušice, dobroveče. Dobroveče, izvolite. Dušice, veliki pozdrav tebi. Izuzetno mi je drago što vodiš takve emisije. Kako da te proglasimo za jednog od najboljeg voditelja i novinara od Beograda na jugu Srbije? Jao, nemojte tako, profesorka. Ne. Ima i drugih novinara koji su jako dobri, nemojte tako. Završila svoj radni vek kao profesor, ali sam završila arhitekturu. Ja sam, draga koleginice, beogradski student iz studentskog odeljenja na gradskom polju. Profesor Romić, koji nam je predavao beton, ovako je govorio: drage moji studenti, dragi moji budući arhitekte, nemojte da dozvolite da vam centar grada Niša urušavaju takozvani investitori. Svaki investitor, draga koleginice, mora da ima licencu. Po meni treba da bude da je završio fakultet, treba da zna ono što radi. I u pravu su građani. I u pravu je Dušica kad je rekla: Dušice, dozvolit ćeš, moj pokojni suprug je gradio tamo one zgrade na bulevaru. Da li nešto fali? Znalo se odstojanje. Ja sam radila kao arhitekt u projektantskom birovu. Tada je bio zakon koji se je poštovao, draga koleginice. Ja u centru imam 8 ari plac. Ma ne pada mi na pamet da dam za zgradu. Ne pada mi na pamet. A dozvoljavate zato što svi se ugrađuju. I lokale, i inspektori kada izađu na listu mesta i ploče padaju do četvrti sprat, a gore dok nemaju upotrebnu dozvolu, mogu da dođem kod vas od ponedeljka i da vam dokažem i da dođete da vidite. Pozivala sam i novinare. Nemojte, budite arhitekta na nivou, ne mora da vas poštuju drugi, ali nemojte da urušavate svoju diplomu i svoje znanje. Puno hvala, svako dobro. Hvala lepo, profesorka. Trudim se da ne urušavam svoje znanje, naprotiv, gledam da ga primenim. Ovo je moje uže naučno opredeljenje, to su pravila građenja koje i naučno istražujem već duže vreme. Tako da sva naučena znanja gledam i da primenim. Ali opet kažem, neke stvari koje sam i ja želela da budu brže i bolje, su se malo odužile, malo više nego što treba, ali je ono što je bitno da istrajemo i da idemo dalje ka istom cilju, istom pravcu i da konstatujemo isto što je ovo. Znači da zadovoljstvo sa trenutnim stanjem ne postoji. Uglavnom je to nezadovoljstvo i da nešto treba da se promeni. Ono što je bilo drugačije prethodnih godina jeste što se to ignorisalo. Znači ignorisalo se to da se kaže u redu, to je nezadovoljstvo, ali su neki koji su bili odgovorni za izradu planskih dokumenata išli da protestuju zajedno sa građanima iz Višnjara i u Somborskoj, a ne da menjaju planske dokumente, što je nedopustivo. Znači, ja ne bih voljela da se u mom mandatu desi da neko protestuje ili da neko, trudit ću se da sve što radim i građani budu obavešteni, a i da zajedno radimo na tome. I to je upravo ovaj proces koji radimo. Uključenje što više građana, slušanje šta je njima potrebno, rad na tome. Ali je to opet dugoročni proces. Ali samo bi se vratila na ovom pre nego... Da, vinik. Da. Pruga. To je ono pitanje o kome stalno govorimo. Neka, a to je strateška odluka. Neku odluku koju neko donese i kaže ovo je trasa buduće pruge, to je veoma važna odluka. Sigurno je doneo na bazi nekih činjenica. Ja se nadam da je tako bilo. I sada to, kada mi dođemo do izvođenja, do realizacije, to je nemoguće. Mislim, mi generalnim urbanističkim planom ili bilo kojim drugim planskim dokumentom mi možemo da stavimo na drugom stranu, ali to je nerealno. Ali to znači da u tom slučaju, hipotetički, ukoliko izradite drugačiji plan
projekata zapravo da Evropska unija neće finansirati. Apsolutno. Pa znate koji su to procesi? Jer izgradnju te pruge finansira Evropska unija. Ali hoću da kažem, kao što i sa dalekovodom. Dobro, ali hajde da stvari nazovemo pravim imenom, da bismo gledalcima to objasnili. Jer gledalci sada vas gledaju i oni smatraju da određene projekte koje sada u ovom trenutku realizujemo i koji će biti realizovani, da je to urađeno u vašem mandatu. Dakle, kada govorimo o izgradnji železničke obilaznice, kada je donet taj plan, odnosno kada je odlučeno da ta trasa ide tu? Generalni urbanistički plan važeći je donet 2011. godine. Plan generalne regulacije obilaznice, sada nemojte da me držite za reč, ali davno, možda 2016. 2015. Dobro, ako je donet 2016. godine, kako je moguće da taj neko ko je pravio u tom trenutku taj strateški dokument nije razmislio i rekao čekajte, za 10 godina ovdje će biti izgrađeno jedno velelepno naselje poput Dedinja, da se grad širi u tom pravcu i da nije pametno da baš tu stavimo prugu, bolje da izmislimo skroz tamo. Ja opet kažem, verujem da postoje realni i tehnički razlozi zašto je ta odluka doneta. Ali opet seče pruga. Pa kao što i autoput seče. Pa da. Pa ne možemo da izmeštamo i autoput. Pa ne možemo, pa, dobro. Pa znate kako. Ali mi drugo možemo... autoput, drugo je pruga, ipak. Pa... u kom smislu mislite da je? Pa dobro, znate šta, ipak kad vam ono vozovi prolaze to. Još ako bude brzi voz. Da. Realno mislim da to ta odluka, i verujem struci, da je ta odluka doneta na taj način da nije postojalo alternativno rešenje o kojem mi sada govorimo. I ono što ja zaista... Hajde da jednom krenemo i da se naučimo na svojim greškama. Ako to vidimo sada i nezadovoljni smo, i ako vidimo u Brzom Brodu situaciju dalekovoda i nezadovoljni smo, da. Hajdemo sada da se na tim realnim sadašnjim primjerima naučimo da više ne ignorišemo donošenje strateških dokumenata. I ja zato pozivam sve da se u ovaj proces sada, koji sada radimo, uključe svi. Gledaju, čitaju, pitaju. Znači, da se uključe da bi mogli da nešto što treba da se desi za 5-10 godina ne bude to tako. Da. Znači, da ostavimo. Teško je ljudima da to urade. Znate, vrlo je lakše kritikovati nešto što se vidi nego nešto što se planira. Ali moramo da menjamo sebe s te strane. Da ne ostavimo dušni stanovnicima Brzog Broda. Samo brzo, hito, moram da završim emisiju. Zbog čega dalekovod jednim delom ide ispod puta, drugim delom iznad zemlje? Ispod zemlje i iznad zemlje. Zbog čega je doneta takva odluka? Da li je neko pitao EMS? Zbog čega se odlučio na tako nešto? Zbog čega nije išlo ispod zemlje skroz? Pa, znate kako, informacija koju ja imam da je EMS u početnom momentu hteo celom trasom da ide nadzemno. Pa je bila borba da to barem jednim delom tim koji je u gradskom području, ovom kom je tada, da kažemo, izgrađeno i poluizgrađeno, bude podzemno, a tamo gde nije izgrađeno, ne razmišljajući da je reka Nišavaj, opet ja sam pričala i sa ovog aspekta, i jedan potencijal, i sa te strane, ja zaista ne mogu da kažem da se to rešenje meni sviđa daleko od toga, ali ono što je činjenica jeste da oni imaju građevinsku dozvolu. I onda to je isti slučaj koji se dešava sa, da ne kažem, mini hidroelektranama ili sa raznim stvarima gde neko dobije građevinsku dozvolu, a onda se preispituje zašto je to sve bilo tako. Znači, mi moramo u fazi planiranja da uradimo jednu stvar, u fazi realizacije drugu stvar. Ne možemo da čekamo, ali opet kažem, te situacije treba da nas nauče da sada, maksimalno pozivam sve građane, sva udruženja, vrlo je bitno da sve grupacije koje su, recimo, investitori sa jedne strane, gledaju onda fakulteti ili udruže građani, se na građani ili fizička ili, hoću da kažem, udruženja. Udruženja. Vrlo je bitno da zajedničke ideje daju. Da. Zajedničke, jer to će pomoći i ljudima i zavoda da planove i planska rešenja predlože u skladu sa onim što je želja. Mnogo vam hvala na večerašnjem učešću. Hvala vama, poštovani gledaoci. Gošća je bila Tanja Obradović, glavni gradski urbanista. Hvala režiji. Prekoračili smo sve moguće termine. Vidimo se sutra u 18:15. Prijetno.